Ευρώπη είναι ένας μαγνήτης που έχει κατορθώσει, αφού είναι ο τάφος του Κυρίου μας και τα άλλα προσκυνήματα, να έχουν μαγνητήσει όλον τον κόσμο και τα βλέμματα όλων είναι στραμμένα στους Αγίους Τόπους. Γιατί? Διότι εκεί ετερεσιουργήθη το μυστήριο της Θείας Αποστολής, της Θείας Οικονομίας. Και να μην καταφλέγεται, που ήταν ένα θαύμα του Θεού και συμβόλιζε κυρίως την Παναγία μας, η οποία είχε εντός της το πυρ της θεότητος και όμως δεν κατεφλέγεται. Αυτή η θεοπτία του Μωυσέως έγινε περί τα 1400 κάτι π.Χ. Za Egipat i Sinajsku pustinju vezane su mnoge priče Starog Zaveta. Istorija predhrišćanstva ima pregršt izvorišta na području Severne Afrike i Azije, nimalo slučajno jer su se na ovim prostorima razvijale drevne civilizacije i kulture. Na području Sinaja, na kome je podignut manastir Svete Katarine, Mojsije je video nesagorivu kupinu kao znak Božiji koji se tumači kao nagoveštaj presvete Bogorodice, a na jednom od vrhova koji se danas naziva Mojsijev je primio tablice zapovesti od Boga. Samo ove dve činjenice dovoljne su da se oseti snaga i religiozno uzbuđenje na Sinajskoj gori, a ovih historijsko-verskih činjenica je i previše za ovako geografski mali prostor.
rađanje bogočoveka Isusa Hrista promenilo je istorijske, kulturne i mnoge druge društvene tokove. Od tada merimo vreme na sasvim nov način i od tada postoje događaji pre i posle Hrista. Hrišćanstvo se najpre širilo na području, kako ga mi danas zovemo, Bliskog istoka, koji je bio u sastavu Rimskog carstva. Posle stradanja Hristovog na krstu, apostoli su preuzeli širenje i propovedanje istinite vere. Tako je po predanju u Egipat hrišćanstvo doneo i evanđelista Marko u prvom veku posle Hrista. Bežeći od progona i velikih rimskih poreza i nameta, hrišćani su se masovno naselili na Sinaju. I do svirepih arapskih osvajanja u 7. veku, koji su sa lica zemlje izbrisali skoro sve što je hrišćansko, Egipat je bio potpuno hrišćanska zajednica. Podaci o ovom postojanju hrišćanstva na području Severne Afrike vidljiva su i danas. I danas u Sinajskoj pustini postoje mesta na koje beduini ne odlaze, jer govore da se tamo nalazi puno svetih otaca, a kaluđeri odlaze vrlo često da služe liturgije i sami navode činjenicu da se ispod peska u dubini zemlje daleko čuju zvona. Carica Jelena, majka prvog rimskog hrišćanskog cara Konstantina Velikog, tokom svog hodočašća po mestima Hristovog života i stradanja, a u potrazi za časnim krstom, došla je i do Sinaja. Te daleke 330. godine naredila da se izgradi mala kapela posvećena Bogorodici na onom istom mestu gde je Mojsije čuo glas anđela pored nesagorive kupine. Pored crkve sazidano je sklonište za vernike i hodočasnike koji su posećivali ovo sveto mesto. Sve do cara Justinijana, vernici iz ovih krajeva obraćali su se vizantijskim carevima da im pruže pomoć. I tada, u 6. veku, započinje izgradnja manastira Svete Katarine. Radovima je rukovodio Stefanos iz grada Ajla. Podignuto je utvrđenje koje je trebalo da pruži utočište velikoj monaškoj zajednici, čiji su monasi živjeli u okolnim pećinama. A uz kapelu carice Jelene podignuta je velika trobrodna bazilika posvećena preobraženju Hristovom. I smatra se da je ovo najstariji hrišćanski manastir na svetu. U 7. veku sa slabljenjem Vizantijskog carstva i nadiranjem nove muslimanske vere, 625. godine monasi odlaze kod proroka Muhameda u Medinu da traže zaštitu za hrišćansku veru i monaški način života na Sinaju. I danas se priča da je Muhamed posetio manastir i popeo se na Mojsijev vrh i tom prilikom izdao je dokument o prorokovoj ličnoj zaštiti manastiru. Tokom istorije, ovaj dokument je u mnogo navrata spasio od manastir od muslimanskog razaranja.
Da bi zaštitili manastir za vreme fatimidskih kalifa, monasi su tokom noći srušili trpezariju i na njeno mesto podigli džamiju sa minaretom visokim skoro 10 metara, koji se vrlo jasno vidi van manastirskih zidina. I danas ovaj minaret stoji u manastiru na Sinaju. Ovo je jedinstven primjer u svetu da se na istom mestu u okviru manastirskih zidina nalaze hrišćanska i muslimanska bogomolja. Vreme krstaških ratova od 11. do 13. veka, kada su vladali Carigradom i Hristovim grobom, krstaši su osnovali specijalni sinajski odred kako bi se hodočasnicima omogućio put od središta Bizanta do Sinaja. Tragovi krstaških vitezova prisutni su svuda. Njihova imena i simboli urezani su na stubovima u trpezariji, a njihov uticaj vrlo je jasan i u ikonografiji. Krstaška pripadnost zapadnoj katoličkoj hrišćanskoj crkvi uticala je na prožimanje klasičnih vizantijskih i zapadnih rešenja u ikonografiji koje su i danas vidljiva u manastiru Svete Katarine. Takođe, mora se napomenuti da je kult Svete Katarine vrlo prisutan i u zapadnoj i u istočnoj crkvi. Sinajski manastir nije oduvek bio posvećen Svetoj Katarini, koja je živela u 3. veku Aleksandriji, bila je izuzetno obrazovana i pripadala je uglednoj porodici. I danas se priča o njenoj lepoti, o poznavanju poezije, filozofije, astronomije, matematike, logike i nekoliko jezika. U vreme cara Maksimilijana, koji je proganjao hrišćane, mučena je i stradala Katarina. Razapinjali su je na mlinske točkove kako bi se odrekla Hrista, a kako je sa mučilišta izlazila nepovređena, car je naredio njeno pogubljenje 305. godine posle Hrista. Iz njenih rana umesto krvi poteklo je mleko, a telo je iščezlo i, kako se priča, anđeli su ga odneli na nebo. U 9. veku ona se javlja sinajskim monasima u snovima koji su je pronašli na jednom od sinajskih vrhova. Telo je mirisalo od mira koje je puštalo, a u kamenu je ostao otisak njenog tela skupljenog u fetusnom obliku, kao i njeno stopalo. I na tom mestu danas je kapela posvećena Svetoj Katarini. Danas se u manastiru čuva glava i leva ruka Svete Katarine. Manastirske zidine podignute su u 6. veku. Skoro su potpuno četvorugornog oblika, sa visinom zidova od 10 do 30 metara, a debljina im je nešto preko 1 metra. Zidovi su izrađeni od neobrađenog crvenkastog granitnog bloka, a na uglovima utvrđenja nalaze se kule. Glavni ulaz se nalazi na severozapadnoj strani, levo od nekadašnjeg ulaza koji je zazidan iz bezbednostnih razloga. Iz ovih stamenih starih zidina nalazi se pravi monaški grad, koji sačinjavaju veliki broj zgrada sa kelijama, paraklisne crkve, kao i glavna Justinijanova crkva i ekonomske zgrade. Manastir ima nekoliko bunara, a o Mojsijevom se priča da je tu on sreo ćerku arapskog trgovca koji je kasnije oženio. Justinijanova crkva je podignuta i posvećena preobraženju Hristovom kada je sazidano samo utvrđenje u 6. veku. Ona je tipična trobrdna bazilika čije su dimenzije 40 puta 20 metara.
Na crkvi i danas postoje originalna drvena vrata od libanskog čempresa, takođe iz 6. veka, koje su dekorisane ranohrišćanskim ukrasima sa motivima biljaka i životinja. Tavanica crkve iz 18. veka sa dva interesantna otvora u obliku sunca i meseca. I priča se da na dan Vaskrsenja svetlo koje prolazi kroz njih ulazi na poseban način. Ikonostas je iz 1612. godine koji je sav u izrezbranoj pozlati, a oslikao ga je grčki majster Jeremije Paladis sa ostrva Krita. Iz ranog Justinijanovog doba je i mozaik u kapeli apside, posvećen preobraženju Hristovom, a izradili su ga carigradski majstori po Justinijanovom nalogu. Ovaj mozaik govori o sjajnim velikim danima vizantijske kulture. Na potpuno zlatnoj pozadini u plavoj mandorli nalazi se figura Hrista koji blagosilja, i to u trenutku kada se prvi put pred svojim učenicima pokazao u božanskoj prirodi. Scenu uokviruju medaljoni sa poprsima apostola, evanđelista i starozavetnih proroka. Mozaik preobraženja u konhi na oltaru Sinaja ima celu silu Bogočoveka Hrista, nebesku silu, blagodati sa nekim linijama vrlo jednostavnim. Kako to su uspeli stari konfisi, to je jedna tajna, i da se molimo Bogu da da i nama bar malo od ovog harizma. Ovaj mozaik uvodi u još jedno poglavlje po kome manastir Svete Katarine značajan u hrišćanskoj kulturi i umetnosti. Tu se čuva izuzetna riznica ranih eukaustičnih ikona. U doba ikonoborstva ikonografska građa je uništena. U periodu od 726. do 843. godine Vizantijsko carstvo je prolazilo kroz teološke rasprave o ulozi ikone. U tom vremenu doneta je i zvanična odluka o zabrani izrade i uništavanju već postojećih ikona koje prikazuju likove Hrista i svetitelja.
U Sinajskom manastiru sakupila se riznica krišom donetih ikona iz svih krajeva Vizantije. Najčuvenija je ikona Hrista Pantokratora iz 6. veka, rađena u tehnici enkaustike, za koju se smatra da je jedna od najstarijih i prvih predstava Hrista. Tu je ikona Svetog Petra iz 7. veka i Bogorodica sa svetim ratnicima i anđelima iz 6. veka. Ikona Hristova je jedna tajna. Ne znam kako su uspeli da slikaju ljudi lik gospodin, ali znamo iz istorije umetnosti i arheologije da postoje dve škole. U istoku Hristos je bio sa bradom i kosom, dugačkom, a u Rimu bez brade ili sa kratkim kosom. Ikona u Sinaji, ikona gospoda Hrista u Sinaji iz 6. veka sa enkapstikom tehnikom je kritični trenutak kada dve škole su bile jedna i od tada počinje tradicija ikonografije lica gospodnje. Veliku važnost, pored ikona, ima biblioteka manastira Svete Katarine. Priča se da su manastirske odoje druge po važnosti posle vatikanskih. Tu se i čuva Sinajski kodeks, koji predstavlja najstariji zapis Svetog pisma iz 3. veka. On pripada korpusu knjiga koje je naručio Konstantin Veliki kako bi se proširilo hrišćanstvo celim carstvom. Όπως είπαμε, μεταξύ των χειρογράφων τα οποία φυλάσσονται στην Ιερά Μονή Σινά, υπάρχει και ένας αριθμός χειρογράφων σλαβικών. Τα σλαβικά χειρόγραφα είναι περίπου 80, το πολύ πολύ να φτάνουν μαζί με διάφορα άλλα φύλλα μεμονωμένα, γύρω στα 100, και είναι γραμμένα τόσο στη γλαγολιτική γραφή όσο και στην κυριλική γραφή. Τα αρχαιότερα χειρόγραφα σλαβικά που υπάρχουν στο Σινά είναι του 10ου αιώνα, χρονολογούνται τον 10ο αιώνα και φτάνουν μέχρι τη σύγχρονη εποχή μας, δηλαδή ακόμη και τον 18ο αιώνα έχουμε σλαβικά χειρόγραφα. Αυτά τα χειρόγραφα προέρχονται είτε από δωρές προς την Ιερά Μονή, αλλά επίσης και από Σλάβους μοναχούς οι οποίοι υπηρετούσαν στη Μονή Σινά ως μοναχοί από τα παλαιά χρόνια. Μεταξύ αυτών των χειρογράφων σημαντικό είναι το περίφημο ευχολόγιο, σλαβικό ευχολόγιο, ήταν γνωστό από ένα μέρος το οποίο υπήρχε στην παλαιά βιβλιοθήκη του Σινά. Τώρα με τα νέα ευρήματα συνεπληρώθη και το έχουμε τώρα πλέον ολόκληρο, δηλαδή ολόκληρο λείπουν ακόμη
ορισμένα φύλλα. Αλλά έχουμε λοιπόν τώρα ένα ολόκληρο ευχολόγιο, το περίφημο αυτό σλαβικό ευχολόγιο. Sjenski manastir Svete Katarine vezan je deo srpske istorije. Pored najstarijih molitvenika koji se čuvaju u Sinajskoj biblioteci na slovenskom zapisu ćiriličnom, zna se da ovaj manastir posetio i Sveti Sava. On je tokom svoje druge posete Svetoj zemlji 1234. godine proveo časni post u Sinajskom manastiru gde se popeo i na Mojsijev vrh. Očigledno da je Sveti Sava preneo na Srbe ljubav prema ovom manastiru i posle njega i Nemanjića postoje neraskidive veze. Kraljica Jelena i srpski kraljevi Dragutin i Milutin pomažu Sinaj, a krajem 14. veka Joanikije srpski postaje iguman manastira. Sinajski manastir Svete Katarine kao jedna od najvećih svetinja pravoslavnog sveta ima veliki broj hodočasnika koji dolaze sa svih strana sveta. Pored prikazanja Boga Mojsiju, za manastir i njegovu okolinu vezani su život proroka Ilije koga su hranili gavrani, život svetog Jovana Lestvičnika i mnogih drugih svetitelja koji svedoče o jedinoj istini.